radio bez kabla. Ma kako ne radi bez kabla, šta pričaš? Bože, Ketvane, pa ja vas poštujem, ali... Govora! Ali to ne može bez kabla. Ma može bez kabla. E što za bežični telefon? Bežični znači bežica. To ti je to što ti kažeš kabel, beskabelni. Alo, kom... Pa ja ne radim. Ama radi, ne zajebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo kino. Pa ne može se upali bez kabla. Pitaću ja Zoke, saš vidjeti. Pitaj Zoke, pitaj ti komoru. Ne može to bez kabla, ne može.